U poslednjem kolu Omladinske lige Srbije podmladak radničkog poraženja u Subotici od Spartaka sa 2-0. Omladinci Belih zauzeli su 14. mesto i ispadaju iz elitnog ranga takmičenja. U predposlednjem kolu zone Jug, Tanas Korajić je u Vranjskoj banji poražen od isto ekipe sa 3-1. Jedini gol za Top G je postigao je Micić. U poslednjem kolu Tanas Korajić dočekuje narednog vikenda i iz Medveđe u Novom Sadu i u subotu odigra na revijalnu utakmicu u kojoj su se sastali šampion Super B lige za žene, ekipa Minakvi iz Novog Sada i selekcija Super B lige. Meč je završen nerešeno 38-38. Sjajan utisak u selekciji Super B lige ostavile su i tri rukometašice ženskog rukometnog kluba Pirot, Danijela Kričak, Miljana Đorđević i Selajna Tančić. Takođe u subotu, ali i u Žitorađi sastali su se prvak prve lige istog za rukometaše i selekcija te lige. Susret je završen nerešeno 40-40. Za selekciju lige igrao je i Stefan Aleksić iz omladinskog rukometnog kluba Pirot. U posljednjem kolu drugi ligi istok u ženskom futbolu, seniorke jedinstva savladale su krstaricu iz prokuplja sa 3-0. Dva gola postigla je Ana Mladenova i jedan Staša Rančić. U predposljednjem kolu razvojne lige, jedinstvo je u Vučiju savladalo i stojmenu ekipu sa 7-0. Četiri gola postigla je Anastasija Ćirić, dva Ana Mladenova i jedan Tamara Trajković. Mila Lilić, članica džudo kluba Pirot, osvojila je bronzanu medalju na prvenstvu Srbije za starije pionire koje je održano u sportskom centru Šumicu u Beogradu. Iako je prvi meč u kategoriji do 44 kg izgubila, kroz repesaž je stigla do medalje. Malo je nedostajalo da se pobedničkog postoja domognu još dve članice naše kluba. Danica Ćirić i Nađa Antić su izgubile mečeve za bronzanu medalju i morale su da se zadovolje petim mestom. Četvrti naš predstavnik Matija Gvozdenac takmičenje završi u drugom kolu. Ostvario je jednu pobedu i jedan poraz. U subotu i u Senti održano prvenstvo države u kickboksu u disciplini kicklight za sve uzrasne kategorije. Učestvovalo je 37 klubova i preko 260 takmičara iz cele Srbije. Kickboks klub Pirot predstavljala su tri takmičara. Ognjan Antić u konkurenciji pionira do 37 kg osvojio je srebrnu medalju, Vladeta Nikolić u konkurenciji junira do 74 kg bronzanu, dok je Miloš Vacić u konkurenciji junira do 69 kg. Takmičenje završio bez medalje sa jednom pobedom i jednim porazom.